Iako su od ranih jutarnjih sati temperature izuzetno visoke, poslovi na seoskim imanjima ne mogu da čekaju zahlađenje. Jul je mesec kada se kose livade i pašnjaci, a kakvu vrućinu izdržavaju upravo kosači, ovog jutra reći će nam naša Žana Janković. Žana, dobro jutro. Kakva je trenutna temperatura u Preljini? Dobro jutro, Žana. Anđela, Miloše, dobro jutro iz Preljine kod Čačka. Evo, još nema ni pola sedama, temperatura je preko 20 stepeni, ali kao što ste rekli, poslovi na imanju ne mogu da čekaju, livade i pašnjaci moraju biti pokošeni, ali je kosačima i teže, zato što oni ovde ne mogu da koriste kosačice koje samo prošetaju kroz travu pa to sve bude završeno, nego moraju da koriste svoju snagu i svoju veštinu. Vuk Vučković ima 23 godine, ali je ostao veran tradiciji i kosi baš onako kao što se to radilo nekad. Vuče, dobro jutro. Dobro jutro i vama želim. Evo vidimo, ti već oštriš kosu. Kako protiče to košenje kada su ovako visoke temperature? Pa da, vrlo je teško kositi na izuzetno velikim temperaturama, iako se sad toliko baš ne kosi ručno, ali eto, ja sam ostao svojoj veran tradiciji. Ti si to naučio uz oca i strica kad si imao čak samo 7 godina, ako sam dobro razumela. Pa da, tako je, jer i oni su išli na takmičenje na Rajcu i u Bosnu i u Crnu Goru, tako da sam ja krenuo njihovim stopama i evo i ja dan danas se takmičim. I dok treniraš za takmičenje, ti pokosiš i svoje i komšijske livade, jel tako? Pa tako nekako, jer ipak se ja ne bavim poljoprivredom, tako da eto, pomažem tako kome treba tu po selu da se nešto pokosi. Što je najvažnije kada se kosi? Možeš da nam pokažeš za ove ljude koji su tek ustali da vidimo kako je to jutarnje razgibavanje? Znate kako, treba i oštrina i sposobnost čoveka, ipak je to jedan vrlo težak fizički napor. Tako da ima neka izreka stara, da sad ne pričam, to ćemo nekom drugim putu. Šta je najvažnije? Hajde pokaži nam samo jedna dva otkosa da vidim i ja i gledalci. Pa samo nemoj da me pokosiš. Da se pomeriš. Bravo, Vuče, kaži mi koji ti je sledeće takmičenje sad? Evo, sad idemo u Bosanski Petrovac i na Kupres, tamo je... Znači, najveće kosidbe koje postoje. I, naravno, na kraju kosidba na Rajcu. Tako je. Dolazi kosidba na Rajcu, to je kosački Wimbledon, tako ga mi zovemo. Tu se borimo svi za tu prestižnu nagradu Zlatnu kosu. Hvala puno, Vuče, na ovom razgovoru. Hvala. Evo, videli ste, ako nekom treba da se pokosi livada, Vuk je tu, jer treba da trenira za takmičenje. Za ovo uključenje iz Čačka toliko. Anđela, Miloše. Hvala ti mnogo, hvala, Žana. Žao mi što ti nisi probala, ali to teško. Da. Pa ja pretpostavljam da jeste, probala sam pre i nisam uspela, tako da ovaj put nisam pokušavala. Javi nam ako ponovo pokušaš. Hvala mnogo. Hvala ti, Žana.